zanimljivim temama. U svakom slučaju to sjajno zvuči, ali mi idemo dalje. U emisiji, i da znate, ovo je naša rubrika kad poljoprivrednici pitaju i kad postavljaju pitanje. A pitanje koje se sad postavlja je da li ćemo mi dočekati da budemo živi? Pošto je spor nastao praktično pre nego što ste vi rođeni ili većina vas koji sad gledate ovaj program, da li će taj spor biti završen makar pre nego što mi umremo? Nevezano za nas konkretno, nego za gospođu, divnu gospođu koja nam sad ovde dolazi iz okoline Novog Sada, mesto Budisava, i to mesto pored autoputa, što je glavni razlog zbog čega možda postoji neki spor oko zemljišta, oko vaše parcele. Gospođa Milena Tepšić, Dromljak, je li tako? Dromljak. Prezime, Dromljak. Ali, gospođo Tepšić, još je važnije vaše devojačko prezime, jer je ono izvor svega. Vaš otac, gospodin Tepšić, je dobio parcelu, mogu da pogledam samo dokumentaciju. Evo da kažemo, to je, molim vas, hvala. Sad vi, ako ja nešto pogrešim, ja molim vas ispravite, ali koliko sam ja shvatio, čitajući ovu dokumentaciju, radi se o tome da je u komasaciji njemu dodelena jedna parcela. Ta parcela je bila pored deponije, pored rupe, dele zakonito, 83. godine je to bilo, odmah da objasnimo, 83. znači pre 40 godina, je li tako? Znači, većina ljudi nije rođena pre 40 godina koje ne sad gledaju. Dakle, pre 40 godina tu je neko kopao deponiju za neku... za zemlju. Tipa pesak se iskopalo. Pesak, krao se pesak, ko što se krade od vajkada, i u svakom slučaju samo drugačiji stad kralo, i u svakom slučaju njemu dodele parcelu pored te deponije. Onda mu dodele drugu parcelu, ali šta će, dodele mu drugu parcelu pored autoputa, što tad možda nije bilo toliko bitno, ali sada i tekako bitno, pored autoputa neposredno, da zemljište puno vredi. I on čovjek šta će, njega uveli u posjed, i on je to radio, je li tako? Tako je. I radio to 35 godina. I ništa niko. Vi nemate dokument da je ta parcela vaša. Hvala vam, eto, na pozivu. Ovo je što mogu da kažem javno. A da se vratim, 83. je bio zapisnik, tačno je. 84. imamo rješenje, to koje je, znači, privat. Moj otac je njegova privatna svojina. Znači, zemljište je njegovo. Znači, moj deda je radio to. Ima svedok da je... Ima svedok da vam kažem... Vi sad na koga se vodi, to je sad deponija. To gde se vi vodite na toj parceli. Da, e tako je. Je li to deponija? Tako je. Deponija i iskopine koje su rupe, koje su, eto, već zarasle, već... Tu su grmovi, tu su šuma, maltene. A ova parcela da je on uveden? A onda je uveden. E, to je druga priča. To mi radimo već 37 godina. 37 godina radite tu parcelu. I za 37 godina vama nisu mogli da izdaju rešenje. Tako je. Je li nešto sporno? Je li neko u selu kaže, evo, ovi Tepšići su ukrali državnu zemlju ili šta god, ili da nešto, da ste nešto prevarili nekog ili... Ne, sad ne znam da li mogu privatno... Nemo privatno. Ovde pričamo, sve je privatno. Privatno je vaša zemlja. To je, ta voda se vodi na, zemlja se vodi na državu. Da vam kažem, država je, pa čekajte, moramo da ubrzamo malo, gospođo Tepšić. Znači, država je sprovela restituciju. U restituciji određeno je da vaša zemlja da se vrati nekom vlasniku, nekonkretno koji je bio vlasnik te zemlje, ali neko vas. Plus, dali su je i na licitaciju. Tako reći, posle 37 godina... U zakup su je dali. U zakup su je dali. I sad vi tužite... Što je zapravo dobro što vi tužite, ali to tek posle 37 godina, vi tužite državu Srbiju, tužite čak i tog koji je dobio zemlju u restituciji i ovog što je dobio zemlju u zakupu. Opšta papazjanija. Tako je. Mi ne bismo ni tužili, da vam kažem, državu, da ja nisam zvala Ministarstvo poljoprivrede, gde su mi ukazali da ja trebam da... Ali oni nisu nadležni, gospod Tepšić. Oni nisu nadležni za to, upravo za zemljište ste zvala. Ja bih voljela da bude tu neko. Čekajte malo, ja sam čitao. Podneli ste agenciju za restituciju, ja nisam pravnik, ali imat ćemo ovde pravnika. Podneli ste agenciju za restituciju da oni vama izdu rešenje putem održaja. Potpuno bez veze. A agencija za restituciju... Pa mi smo se snalazili kako smo znali i umeli, da vam kažem. To ne radi agencija za restituciju. Jer niko nam nije rekao. Sad ste podneli tužbu. Sad ste podneli tužbu za održaj koje treba, jer postoje dve vrste održaja. To će kasnije advokat objasni. Po savesti, po zakonu. Po zakonu rok zastarelosti je... Da li 10, da li 20 godina, ali jedno je 10, jedno je 20 godina. Znači, u svakom slučaju, vi ste podneli tužbu protiv Republike Srbije da se utvrdi na osnovu održaja što ste vi u toj parceli. Tako je. Jel imate vi dokaza? Jel se zna, su živi svedoci? Mi postupno imamo sve. Imamo predsednika komisije koja je živ, razumete? Imamo svedoke koje, znači, radimo sve ove, da kažem, decenije radimo tu parcelu. I... Šta da vam kažem? To traje već, mi smo slali advokati, mislim, već imamo dva advokata koji su to radili,
Ja sam mislila to postupno, hijerarhijski ide, sistem to odradi pa ide ma to. Ma kak? Da, ali to ne ide izgleda tako. Tako da smo mi s zaprepašćenjem, kad smo čuli da treba tužimo državu Srbiju... Vi ste se uplašili? Mi smo se uplašili. Ali to je rutinska tužba, to nije ništa specijalno. Znači imate, to je tužba po osnovu održaja se utvrdi vlasništvo na vašim zemljištem, tako reći, to je to. Tako ali doduše to ste tužili tek kad su ovi izdali rešenje za restituciju, tako da se to sad dodatno komplikuje, to će sad biti haos da vi to dobijete, a ništa u stvari nije sporno. Nismo izdali, pošto tu je... katastarske listove, datum piše kako i šta, u kojoj svoji nije bilo, to zemljište. To što oni hoće da podvedu čas pod agenciju za restituciju, čas idemo malo ovamo, malo onamo, to treba da se vidi. Ja imam neke katastarske listove, pa ćemo videti što kaže. Da, ali u svakom slučaju već 40 godina se vodi taj spor. Jeste vi tada tražili da oni vama izdaju rešenje, oni vama tad nisu izdali rešenje. Znači, neki dokazi da prevedu u katastru da zemlja bude vaša. 40 godina im treba da prevedu jednu parcelu u katastru. Tako je. Baš tako. Mi rešenje zahtevamo već od, eto, imamo od katastra, otac je to već moja. Mama je ključni čovek. Od zemljoradničke zadruge tata to krenu, otac moj. Zemljoradnička zadruga, jednostavno, oni kažu, raspala se. Razumete? Da. I znači, tako. Nekad je to bilo zemljište zemljoradničke zadruge, pre nego što su vas uveli u zemljište. Je li ima živih svedoka da su vas uveli u zemljište? Pa ima taj predsednik komisije. Pa on je čovjek vjerovatno već u godinama, znači to mora pa se završiti pre nego što, Bože me prosti, ali svi smo mi ograničeno živi. I, ima tu još kandidata koji bi mogli, isto što kažu, taj geometar, pa... On je znao. Bio to je bila komisija, znači koja je uvela vašeg oca u tu parcelu, koja se nalazi pored autoputa, to je u stvari najinteresantnije. Tako je. Već je nama advokatica jedna rekla da tu je neko stavio šapu. Ja ne bih volela da bude, po nekom mom razmišljanju, da danas sutra štrpnu nekoliko ari od tog dela za nešto. Da. Ja se već pominje uvod veštaka i ne znam nija. Ja ne bih volela da se tako završi. Ja bih volela da dobijemo... U celosti kako ono što smo tražili, vam je dato, koliko je radimo. Jer vam nisu dati uslovi, odnosno nisu vam dali ono što je trebalo da vam daju. Mi ćemo zvati advokata. Gospođo Tepšić, ovde će biti gospodin ili gospođa, nije bitno, vidjet ćemo još ko se odazvao na poziv, da vidimo da se objasni, dakle, sudski, kako je moguće da se vodi jedan spor, da 40 godina nije niko uno u katastar promenu koja je nastala i koje su tu vaša prava, tako reći. Sad ćemo to malo kasnije u emisiji. Vama hvala što ste došli, su se izložili vaš problem. Pozivamo sve goste da oni isto tako dođu, sve gledalce, ako imaju problem što ne treba to objaviti, pogotovo ako u interesu svih poljoprivrednika Srbije. A sad idemo, pre nego što sačekamo, bit će ovde naravno advokat, idemo dalje sa zanimljivim temama. Kako do vrhunskog vina i gde? Prošle godine smo izveštavali o čoveku